ustawa twoi. Večeras smo sretni svi iz uprave kluba. Drago nam je da se narod odazvao na ovako nešto. Istinske zvijezde BH estrade, Asim Bajrić, Zlata Avdić, Mali Adnan Ado, za koga vrijeme tek dolazi. Podržali su Beharo projekat, roditelji, sponzori. Svi su večeras tu, ja mislim da ova situacija koja je trenutno vlada na podiju govori sve samo za sebe. Onda neću ni ja puno pričat, poželit ću vam još puno, puno ovakvih manifestacija. Idemo jednostavno da se zabavimo, važi. Hvala i vama puno na podršci. Moram samo reći da 3. oktobra, ponovo iduće godine, ponavljamo ovako nešto. 7. po redu godišnji koncert Kuda Behar Beč. Jedan veliki pozdrav ovoga puta od Kemala i vašeg Pište. Baš kaže.